Ivan Klarić 21.1. Ivo Matić. 25 cm. Evo druga. 25. Dobro. Je. Ćemo staviti ovo da ne bi... Vidite, ne može. Može, a?
Evo 4 za bok. Je. Ne. Je 4. Ja sam ti. Naopako si, kažu ovo je teško, naopako si. Nije problem raditi, nego naopako si. Ćao, rame, jabe.
Ne voze na Još malo. Ja! U 10 ili 11.